palim za dobijenu nagradu. Nadam se da sam je zaslužila. Jesi! Da se zahvalim i mojim kolegama i koleginicama, jer mi radimo u isti tim. Što smo postigli smo faktički zajedno. I da im se puno zahvalim uvek na saradnji koji su mi uvek i podržali dole u proizvodnji, kako smo radili. To bih htjela svima da se zahvalim i svi tako da nastave i da dobiju takve nagrade kao i ja. Bravo!